mislim da, da isti sudija sudi 6-7 dana dva puta ovaj, istoj ekipi, ali da ne, ne, ono što kaže naš narod, ne trčimo pred rudu, mi smo reagovali ono što je u našoj moći, klub je uradio to što je mogao da uradi, klub je taj koji ne može da delegira sudije ili ne može da kaže hoćemo ovoga ili onoga, situacija jeste specifična. Ja iskreno s igračima nisam pričao o tome, vidjet ćemo šta će biti još dan, dva, ali tu eventualno nešto može da se promeni, da ne bi trčali, kažem, pred ovaj, da pričamo igračima, bit će ovako, a ne dođe neko drugi, ali ne bi baš sada stavili totalni fokus kod njih na to, pripremit ćemo se i za to i razgovarat ćemo ovaj dan pred utakmicu, pred samu utakmicu, moraju da nameste glavu za te stvari. To postoji, nažalost, eto, o tome smo pričali, da eto, sad, mi smo u toj nekoj sredini ili tu da jesmo, nećemo sigurno biti prvi, zna se ko će biti prvi, a te ekipe koje igraju za opstanak na sve načine očigledno pokušavaju da dođu do tog opstanka, što je ajde negde u neku ruku razumljivo, i onda mi, eto, mislim da trebamo da pre svega stavimo fokus na ono što sam pričao, na teren i na pripremu. Mislim da ako mi budemo pravi, mora da se desi sa te treće strane mnogo stvari da mi tu utakmicu ne dobijemo. Eto, pa to je neko moje razmišljanje. Na čistotu fudbala. Pa bilo bi sjajno da bude tako. Ja to volim, ja sam to rekao 100 puta i da eto, stvarno teren odlučuje, i eto, nadam se da od nekog ovog najvišeg nivoa i super lige, i sad kad pogledamo tim uvođenjem VAR-a i to, da je to neuporedivo bolje nego prošlih godina. E sad kad je neuporedivo bolje gore, verovatno će vremenom biti i na ovim ligama gde smo mi trenutno. Nadam se da će biti tako, i mislim da ovaj, da je nama u stvari ovo ovaj i takva utakmica poslednja u ovome, da više nećemo pričati, posle imamo protivnike koji su vrhu tabele i neće dolaziti ta priča u obzir. A da li kancelarija Radničkog reagovala? Reagovala, pa rekao sam da je klub preduzeo ono što je mogao da preduzme, što smo ovaj, sada ja se ne bavim detaljima, ne znam ih ni toliko, ali sigurno da jesmo koliko juče, i da su poslate na neke adrese to što treba da se uradi. Mislim, ja stvarno kažem, ne mogu se bavim time što se tu radi direktno i konkretno, stvarno ne znam, nije moj posao, ovaj, ima ko je to uradio. Mi, ljudi koji su trebali da budu obavešteni, su obavešteni o tome, a opet ne možemo mi reći i uprati prstom, tako će biti sigurno, a možda i ne bude, ali nije, malo je nezgodno. Ovaj, ali mi smo ono što je klub mogao i što je ingerencija kluba u ovom slučaju, a slučaj je malo specifičan, je napravljeno. Sad vidjet ćemo da li će to biti tamo kako bi trebalo da bude ili neće, to ćemo da vidimo za dva dana.